Može li se sačuvati kalorijska vrednost kajsija, malina ili paradajza tokom zime? Sušenje voća i povrća je jedini način. Da je sušara porodice Povržan efikasna, potvrđuje odnos količine vode isparele tokom sušenja i energije koja je tom prilikom utrošena. Mi smo došli do te tačke da sada možemo da osušimo proizvod u našem uređaju ispod 2% i da ga meljemo, što je dupliralo vrednost našeg uređaja. Na tržištu danas ne možemo naći čips od jabuke, ali ukoliko osušimo ovu voćku u sušari sa toplotnom pumpom, u svakom trenutku možemo zaraditi daleko više nego li posle berbe jabuka. Sada možete svežu jabuku da nađete i za 10 dinara po kilogramu. Za kilogram, recimo, čipsa od jabuke vam treba 10 kilograma sveže jabuke. Cena čipsa od jabuke je, recimo, u inostranstvu 30-35 evra po kili. Otac i dve kćeri koji su udružili svoje inženjersko iskustvo uz kvalitetnu strategiju ističu da sam proces sušenja traje od 12 do 24 časa, a tokom istog ukus voća i povrća je identičan onom kada ga uberemo. Pošto je sušenje na niskoj temperaturi, na taj način su sačuvani vitamini i nutritivne jedinjenja. Pošto je sistem zatvoren, nema ubacivanja kiseonika, tako da je sačuvana i boja. Zbog niskih temperatura je takođe sačuvan ukus, miris. Uz kvalitet i male troškove, porodica Povržan je sigurna u novokonstruisanu sušaru, a uzimajući u obzir da je na inostranom tržištu brašno od malina, paradajza ili jabuka u velikoj upotrebi, za njih zime nema.